Ja joj želim da prođe sve u najboljem redu i ako me bude pozvala, ja ću vrlo rado otići kao gost, da gledam koncert u smislu, to ću smatrati kao jednim adekvatnim izvinjenjem u jednu ruku i ja ću otići da pogledam taj koncert, jer zašto da ne da vidim šta je neko od mojih kolega pripremio, na stranu to što ja i dan danas smatram da sve što ona uradila je odvratno, ali sam oprostila, ali nikada ne bih otišla da gostujem na koncert, jer ja nisam zaista iz te priče, da se ja sad kao mirim, pijem kafu sa Anom Nikolić, toga ništa, da se nikada neće desiti. Ali poziv na koncert da pogledam, između ostalog, zašto da ne?